Moje koleginice se žale na kućne pomoćnice, a ja sam baš imala sreće. Otkako je Lilika došla, kuća mi blista. Tašta, puni smo cveća. Pa kako jadna stigne sve to s jednom nogom? Jednom nogom? U razdeljak te ljubi. Ti ne bi morao da pevaš kad nemaš sluha. Pa u pravu si, ti mnogo bolje pevaš. Naročito kad glancaš parket.